Posetioci su na izložbi mogli da vide obale i predele koje je umetnica obišla, posetila i sanjala, a zatim predstavila u obliku digitalnih grafika. Dakle, naša umetnica predstavlja se serijom digitalnih grafika na temu obala. Doticanja, susreti i prožimanja vode i zemlje preneseni su u mikroprostore kamenja, vode, peska, zemlje, zelenila, nebeskog plaventnila i vegetacije. Grafikama je prethodio studio za proces kombinovanja različitih likovnih tehnika, monotipije, kolaža, akvarela, suvog pastela i tuša, ponekad objedinjenih i naručno pravljenim papirima, što je takođe spona sa naturalnim. Tatjana Trajković je do sada imala 33 kolektivne izložbe i usmerena je na podršku deci i roditeljima kroz likovne radionice, predavanja, art terapiju i edukaciju. Pa često sam na Vlasini, često sam i u Vranju, pošto je moj muž poreklom iz Vranja i obilazimo svaki put kad idemo na more i rodbinu i prijatelje i kumove, a odemo i do Vlasine i to je predeo koji mi je jako drag i želela sam da ga predstavim na jednoj od svojih grafika. Digitalnom grafikom poslednjih nekoliko godina, ali grafikom kao takvom od studija praktično. Imala sam divnog profesora na fakultetu, profesora Đmerkovića, koji me je zarazio grafikom i od tad sam zaljubljena u grafičku tehniku. Na izložbi su se našle obale iz Srbije, ali i iz inostranstva, koje su ovu umetnicu motivisale ili su plod njene mašte. To su sve obale koje su me inspirisale, neke koje su me inspirisale lično, znači da sam bila tamo, doživela ih, neke sam sanjala, neke su izmaštane, ima raznih motiva, ali su to sve uglavnom obale koje mi u nekom smislu znače. Autorku je oduševilo što su otvaranju izložbe prisustvovali i mladi ljudi, koji su polaznici likovnih radionica, jer, kako kaže, i sama se bavi radom sa mladim umetnicima.